Na prvi pogled je neverovatno da se u 21. veku bavimo ovom temom, ali je činjenica da imamo mini epidemije važljivosti. Najčešće se ovi dosadni paraziti javljaju u kolektivima, vrtićima, igraonicama, bolnicama i među školskom decom. To je insekt koji se lako kreće po kosi, a hrani se krvlju sa kože glave. Boja se prilagođava boji kose ili kože, pa ih je ponekad, bez pažljivog gledanja, teško uočiti. Lako, direktnim kontaktom, ali i preko predmeta koji dolaze u kontakt sa kosom. Vaške se lako kreću po kosi, ali ne skaču sa glave na glavu. Kućni ljubimci nisu prenosioci vaški. Svako dete koje se često češe po glavi treba pažljivo pregledati. Kosu treba gledati na jakom svetlu. Prvo pogledajte delove kože glave koji svrbe, a potom celu glavu, uključujući i gornji deo vrata. Kosa se lagano razmiče, pošto vaške beže kad osete prste u svojoj blizini. Gnjide potražite pri dnu dlake. Liče na perut, ali ne otpadaju sa dlake. Sve članove porodice i sve osobe koje su bile u kontaktu sa obolelim detetom treba pažljivo pregledati, čak i kada nema svraba. Petrole i slični preparati nisu pogodni za lečenje vašljivosti i predstavljaju opasnost za obolelo dete. Vašljivost se ne leči šišanjem kose na nulu. Kratka kosa se lakše tretira, ali to naprosto nije primarni način eliminacije ovih parazita. Lekovi na bazi insekticida nisu dobar izbor. Imaju potencijalno opasna neželjena dejstva, a vaške razvijaju otpornost. Svi članovi porodice i svi koji su bili u direktnom kontaktu sa detetom treba da se podvrgnu jednokratnom tretmanu hedringelom. Kompletnu odeću deteta kao i posteljinu treba mašinski oprati na temperaturi od 40 do 60 stepeni. Vašljivost nije sramota, a skrivanje istine zapravo pogoduje širenju bolesti. Hedrin Once Gel je 15-minutni tretman kojim će svi potencijalno oboleli rešiti problem i neće biti izvori širenja vašljivosti. Hedrin Treat and Go, koji se brzo nanosi na suvu kosu, ostavlja se 8 sati i lako se ispira. Hedrin Protect and Go se koristi kao mera zaštite. Sprej se nanosi 2 do 3 puta nedeljno i ne mora da se ispira. Pre upotrebe pročitati uputstvo. O nameni i neželjenim reakcijama na medicinsko sredstvo posavetujte se sa lekarom ili farmaceutom.